pravimo pauzu na ovome jednom mjestu između Beograda i Niša. Evo naša igra u Vuncu, djece. Da se odmah malo poigraju. Sile slete iz tobogana koji put. Hajde, ajme da sleti s tobogan. Čekam še. Hajde. Načekat ćeš se še ime. Hajde, čekam te. Hajde, neće ona. To je neka jahalca. Hajde še ima. Hajde, hajde. Šima. Već, nije za slikanje. Džabe, džabe, nije za slikanje. Nije za slikanje. Dobio se dva slatkiša ova Amede iz od onoga carnika. Aha, bugam. Svaka je čao. On dal. Žela biste ovaj... Pa rekao Ahmed, te prijatelj na turskom. Kako ono prijatelj se kaže? Aha. Evo, moji ženci, hvala Bogu, ispuno želja.
u Tursku je kročila, pa sad u mene žena ispula joj se želja. Ona nastavlja spavati. Vidio sam šta mašu. Stali smo na pauzi pred ulazak u Istanbul. Naručimo sebi neke tostove na engleskom, turskom, bosanskom, rukama mahali, svakako. Ja. Sad jedemo, doručkujemo, pa ćemo u autobusu. Ako bude da imam da za pravac Istanbul. Jedan, gde. Imao se igrati. Na ručno pova jeladeni čaj i pod tursku, ja, tursku kafu, ali je kafa prejaka. Sad sam malo izašao na večeru, da večeram prije nešto krenem u glavni izlaz
ugradio je šejne moje. Evo i Ahmeda. I on isto jede. Je ukusna ova čorba. Je ukusna čorba bez mesa. Mi se drugi put s mesom. Evo gdje sam bilo u ovome restorani, jel, super. Sada idemo dalje. Araba su drugi, rekli nam ne. Gdje še ima? Gdje si ti še ima? A sad idemo dalje, evo. Gdje su ušli prodavači. Kod nas kao ovako po ulicam prodavao, nam te neko prijavio. Šta je, sina? Kako romobil? Romobil je ostao u Bosni. Evo nam i palmi. Čeka nas tamo grupa. Ahmed, njegov romobil, on ludi za romobilom. No, sam je slabo pazi. Sad smo malo stali u gradu da se malo odmorimo, jednu kratku pauzu, kupili sebi vodu, uzeo sebi neki ledeni čaj od karpuza, karpuz ili čatruna. Već polako se dan bliži kraju. Naš Ahmed ludi za ovim romobilom, ludi. A ja ne znam kako se uplaćuje, što ovo se stavlja, nešto piše ovdje. Ej, to ja to ne znam. Prodaje, ne prodaje, to. To voziš za dok imaš para, voziš, kad nemaš para, samo ga svežeš za neku štangu. I to je to. Ali sutra ćemo pitati one učiteljice kako se ovo koristi, kako... Ajde sad, znači, još se nalazimo. U večernjoj šetnji pa smo sjeli u jedan ubližnji restoran, naručili sebi neke tortilje. Ovo su kod ne egipatske regife neke nešto, nemam se da se prodaje papir. Piletina riža, pomfrija, malo paradajza. 39 lira. Ali mama, ja sam naručila. Nema ovdje hamburgera. Ovo ćemo ovo jesti i onda idemo dalje. Sad će stići još sok pa ćemo večerati. Sad ćemo da se stigla i kola pa ćemo da se pridružimo.
pridružimo jelu. Evo, sve smo pojeli, opeljušli. Kaške nisam ni koristio. Ahmed hrani mačke ove ovdje. Šejma je jela malo s mamom. Šejma više dala mačke. Furkan, što motorček je gdje mi iz, ja? Sad ćemo ovo da platimo i da idemo dalje. Sutra u 7 sati doručak u hotelu, u 8 sati se ide na Kapali čaršiju. Evo maci, koju je Šejma hranila, pogledaj. Ko je ta maca, šta je Ahmed Šejma hranila? Evo nam još malo večernje, iz večernjeg izlazka. Sad ćemo u dječju igraonicu. Ti stari grad i dva vojnika stoje. Čuvaju ulaz u bedem. Smo stila djeci igrao on. Ja šta je Ahmed zadao? Emiriramo s tebe! Šejma! Durmaktamo s te! Da ali smo! Venendamo s te! Da opcijo manjan! Vene mi gazda! Vene mi gazda! Vene mi gazda! Ahmede! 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 Gdje je dvorca? Ti si u dvorcu. To je dvorec. Hajde, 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 hajde. Ajmo ljuljanje malo, hajde. Hajde te ja uljuljnem, dobro. Ne boj se. Dobro, dobro, dobro. To je lanac, to je jako. Još. Nemoj, neću ti sa šejem u kolu, ne možem. Hajde, samo ti možeš sjesti. A jedna vježba, ko ne cura, vidjaj. Da ti sam. Hajde. To ti je vožnja bicikla. Ko novi bicikl što imaš u kući, kod kuće. To je za razvijanje nožnih mišića. Za razvijanje nožnih mišića. Da ti bude još veće. Da ti budu noge jake. A ovo? Pa tu imaš neke druge vježbe za ruke. A ovo je isto. Ovako, se držiš. Hajde. Hamza, Hamza, ja vas im vredim.
Tu bi ti osnažio svoje nožne mišiće. Jer mi već vejavke. Aha. To je to što se tiče današnje šetnje. Prvog dana po dolazku. Sad se vraćamo u naš hotel. U sobu gore. Da se odmorimo sutra. Što bi rekao, Ana, idemo u nove pobjede. Evo je taj hotel. Hotel Ozjavuz, tako nešto. Sad ćemo ući u hotel, ako boda u sobu smjese i počinje odmor.